Vedi un po', rispetto a ecco. Oni se svegliano loro, se vogliono. E tu, mi occhiuci perché niente, siamo tacco se stavi per... Ma, sì, io vi sento. Cioè che si alzano più, c'è nelle mie. Yes. Ah, così ho più, c'è nelle mie. Ugliolcuto. Dovrei vedere se mi dà, se vuoi, ho bisogno, passiamo a scoprire. Una comunica che una gente. Non con. Legata. Mi ti farei, ma è più volita. Io so se. Hai il dottore Codeno, da chi? O lei... Ali... Ci c'è nemmeno tu devi ti quella partire. E... Marina, ti comiti, možeš li vedati da mi ovo, da se zidam ubrem, ako može, može da mi materišemo, može, može se. Da rekao ove, ajde. Pa ja ću da se zidam. Ko to vas neki? Kaže, zavidi, zavidi joj bio i sina. Dobro drugari, će možeš ukrno sadaš. Dostanu je svega. Uzebaš mu jedo smo. Popismo, sad ću jako ne. Tako li se jede hleb, Astrija? Ne, popi si rastireš. Popila sam, bratana, taj. Nemče! Ne, neka mi, ja ću to da pijem posle. Pa i tvoj rakiju popismo, gled, mi ju popim. A, ako ste. Sad ću ti mi za... Pa bi da nisu mi za ovi noga se ne sramujem. Hvala je druža, a znaš što je tako kada, šta meni muka što ja nemoj. Ej, da li će, bez obzira, jer ti recimo kod nena da dolazi ti ne duže nešto, bez obzira što razumem dolazi. Se ja. Ja te razumem jer ja znam... Ja polazim od toga što ja ne volim da se po moje stvari dira. Da, verovatno, svako tako ne volim. Druža. Bez obzira, da li će meni ko razumije, ne bolje da si čuti. Kad god pomisli na vinograd, peđi mi na to, ja bi toliko volio da ja mogu da radim. I kad kažeš da idemo, pa što ti sedi, pa to ne mogu. Ma ne mogu. No ne mogu. Ne mogu. Kad tu stoji. Stalo mi je kuma na jaje, šta mi se sve? Mogu da mi kuma na jaje. Ja volim na mokoj. Baš volim, baš volim. Ko sam dobila koja voli prženu, no ona ne jede, sad više tako ona mnogo pršena jede. Nema veće, sad to priče ne utiče da je neko utjela. Nije njoj je muka. Mnogo je jela. Mnogo ruto. Šta ćeš dobila pržena jaja? Šta ćeš dobila? I ja počeo vikati, a Ruža, ti veriš da se meni zbog njeg jaja kumana odgledala? Ova je pržena. Pa ljubomorni ljudi pravi. Nema da izađe. Meni se više to sviđa. Evo cecini sada. Sinić, jaka sve. Već mi se ne... Pa i Brena, te pevačte mi već mi je ono ne zira. Ali manje, manje. Više se cecini forsiraju. Dobre, po reklamuju. Ti kažem, otkad... Mnogo mi je slatka djena. No na smenu, no divno skranje, slagali su. A sad pomalo već mi... Voli je... Nije trenutka. Pojao? Nije, ne znam koja. Oni nas to mi znamo, a to je koja je bila sopa, nikoli sam. A to znam ja. Ja i njena. Nije to. A gled, ja kažem jedi mi ove, gled, ne, to celu povepku gled.
Ako, a ti jedeš jelo više. Pa čekaj, i pire i ne treba da se jede. I ovo ne jedu i pire. To sam uzela i pire. Ma ja sam ti lebaca volim, ali... Ovaj, lebac. Kad idem na slavlja i na proslav i ovo, mnogo malo ovdje. Mi je žao mi je jeo pred mnogo. A ovako je jeo, jeo dobro, pa evo ti dobrilini. Tako je bilo i prije. Kako navode? Ne tamo me strina. Gdje da piš? Pa da igraš strina. A pa joj ko Cule sluša, ma on mene ne sluša da podbrija, brate. Ne kažem da go brija, kad već pristala sam da ga. A da go podbrija, bre, rajku. Pa kod evo ti ide sad? Iću se odreknemo. Ona da prostekeruje. Ali svati ruki iz čepu. Kam ku druga glomica? Zovni strinovi. Ele! Vidi me na oče! Ajde stigni! Ne, nade, ja toga ne mogu da pokreć! Pa ti ne možu... Zvela! Ajde! Neće! Sve Bože, ko je snimio? Neće! Pa se sprdaj umoča sa mnom! Samo mi imam. Šta je to strina? Japanska jabuka! Sve ima prvi put u životu! Sve u prvi put u životu! A čekaj, ko se to jedan? Korene se, mi su ljušti. Beze nema. Jesi oprala već? Oprala. Eto je to. Poderi nam po parči. Šta je to, bako? Ružica, ovo je, mislim, jabučica. Jabučica rumena, na visokoj grani. Lele. Jabučice, ja te čekam, samo meni padni. Eto. Dobro. I kao imao, što? Ne, ne, ne. Što ne se brzo? Pa znaš li ja to, to nema ništa bolje. A? Ne sviđa mu se. Nije ja to, to nije. Lepa. Ovo je kom veštačko. Ko veštačko je bilo? Nije veštačko, ali je... Kako imao srzu? Kao šta? A? Ako banana. Banana? Mnogo lepo. Jesi probala ste? Evo ja ti ljubim dobro. Prvi put u životu? Ja, prvi put u životu jedem japansku jabuku. Jao šta je lepa, ljudi, kupujte i jedite. A drugi put kad ideš u Japan da bereš. Kakav je ukus japanske jabuke? Japanski. To gledu kamerama. Japanski. Lepo kaži. Japanski. Čekaj da probam. Stani. Čekaj, stani, nisi pustila. Hmm? Ajde. Tako nešto, znači? A? Čekaj, na šta asocijera? Na šta te asocijera? Na bananu. Na dunju. Na... Kao meni da probam? Na dinju. Na dinju. A, na dinju može. Na dinju? Kamo da probam? Ne sam ti mi snimi se, stavi mi. Snimi mi s kamerice. Samo drži, drži se.
sad ću ja da probam japonsku jabuku. Zini prvo. Ne, ja sam probala, mojim osim dom da im pokažem. Zini prvo, pa tad jedi. Mogu slopiti. Daj malo na mač. Preslatko. Stvarno je slatko, stvarno je prez. Deko, deko. Napiješ bude. Što? Koje neću... Ti se svi jedne jaše jabuku. Deko, njemu. Mac, mac. 200 dinara. Ovo je, ti kažem, što ti pade mač. Meni ko tikvice. Nešto između banane i tikvice. Ko pečenka. Kaži strina. Ko pečenkice. Ali ne mogu dobro. Ne mogu dobro. Ne mogu ja niste slatko. Kaži me, ki ti? Pečenjka, pečena pečenjka. A tebi nešto rišta? Ovisno, slatko tu banana, to nešto slično. No nije, nije... Na tikvu. Ja ne mogu da odredim, ne mogu pojma. Na tikvu. Pa prvi put u životu su to banane. Preslatko. Pa šta kaže Ljubica, nešto kašikom jele, ko je jeo? Može? O, majko mila, ja sam za igranjano. Idi, ajde, mama, evo, da ja mogu sanjam Mimi. Ajde, stajte. Ajde. Časom, ljubo, prečasom. Op, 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 op. Ajde ovdje, razumim. Ajde, možemo da li šta nam radi, a niko ne da li slušao. A on me mene ne sluša da podbrija od govna. Pa nego vi, nego ja, što ispada buda. Opa, opa, uvulje. Uvulje. Ajde, džuskite. Ajde, mat. O, Nenade, pazi mačku da mi ne uplašiš. Dođi malo čep. Aaaa! Padeš pre... Aaaa! Ti daj mi sredijatelj u glavu, da jebe da mrde. Drži me ruku, ne dam. Ma ne, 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 tu ide. Ovo da ću padeš. Udeo nam malo u mozak, ko sam. Još da ga upropasti, da maga nam je. Moj mozak te mi upropasti. Thank you.